E sad ovako, prvi put je sa nama večeras u Bijeljini, ali on i ja se znamo mnogo godina, Srđan Ivković je sa nama. Kako da te predstavi čovjek, pevača, kao kompozitora, kao studijskog maga, kako predstaviti Srđan Ivković? Od svog drugara. to na prvo mjesto, da. Pa da kažem, ja se dugo bavim muzikom, rođen sam i ušla je u krvi i ne može da izađe to, znači starimo, ali muzika je u nama. Tako, znači, i to nas održava. Tako je. Da. Ono... Svi stare pored nas, ali mi smo još mladi. Tako je. Ono što je bitno da kažemo, to je da je krenula saradnja, ali tako, tu je tvoja supruga sada, pa ste zajedno Dream Team. Jeste, to je moja supruga Katarina, beba nekad Vasica Divković, koja ima mnogo CD-a i koja je večeras trebala i da bude isto s nama, ali eto, bila je nešto zbog bolesti sprečena, ali nadamo se da će da ovaj, taj tandem Beba i Srđan da bude u vrhu i nadamo se uz tvoju podršku i mnogih naših drugih kolega i našem velikom prijatelju Marku iz Folkhouse benda, koji je vrhunski, ja sam prošao mnoge studije, vrhunski aranžer, da će da napravimo jedan tandem koji će sada da izbije u vrh. Nećemo da kažemo najbolje, ovako uvijek smo mi svi drugari pod broj jedan i prijatelji, i drago mi je da svi radimo i da svi, ovaj, jer svi živimo od toga faktički, samo oni koji se amaterski bave, mislim da treba da podnesu ovo, a svi profesionalci treba da budu i dalje profesionalci. Tako je, davno se snimio Danijelu, kad je to izašlo? Pa pre mnogo godina, prošli su vetrovi, sve, ratovi. I ratovi su, Danijela je ostala, ali evo sad je radim u novom aranžmanu, ovaj Marko je baš radi i nadam se da će, ovaj, jel da starimo i da ne kažemo, ovaj, ali idem često po veseljima, moji svi znaju Danijelu, ali ovaj, moj lik se nekako, pošto sam 10 godina bio u Americi, malo je izbledeo, ali ponovo se nadamo, evo sad izdajemo supruga i ja novi album, bit će malo to čudno, ali ovaj, radimo i duetske pesme, tako da ćemo da forsiramo taj duetski ovaj, nastup i nadam se da ćemo da uspemo u tome. Znači, sa novom suprugom nova energija? Pa nadam se, znaš kako kažu, uzmi mlađu ženu, pa bit će ti lakše, ali ovaj, beba ja se znamo dosta dugo, ja sam je radio prvu ploču još sa 16 godina i bila je to velika ljubav, sticam okolnosti, mi smo se razišli, ali vratilo se fluid ljubavi i dalje opstaje. Neke sa srećom, što se kaže. Hvala tebi. Hvala, vidimo se.